Suština je u sledećem. Ruska politika je jedini pouzdani saveznik unutar koncerta velikih sila. Svi drugi saveznici su u 19. veku duboko neiskreni, a ruska politika ima tu vrstu imperijalne neosetljivosti. Kada privileguje Bugare, kao na Berlinskom kongresu, ona vam to otvoreno kaže. I vi ne možete računati da imperije imaju sa takta da vas neguju. Ali... Mogu ja da branim Ruse sada? Pa probajte, treba vežbati. Evo ovako, taj Berlinski kongres, kratka upadica, odlično ste započeli. Samo kratka upadica, pošto dobro, ja Crnu Goru smatram srpskom državom. Tada. Tada je i Crna bila. Goru, tada je i bila. Crna, tada Crnu bila. Goru Rusi dupliraju teritorijalno. 78. Pa, znate šta, Crna Gora nije ona koja može da izvrši ujedinjenje s Bosnom može, i Hercegovinom. Može, ali opet, dakle, budimo... Rusi! Ali zašto? Zato što Crnogorci imaju Vučić dol, Crnogorci ratuju u tom ratu. Pa ratovala i Srbija. A Srbi gube rat 877. Ali manje je to bitno. Bitno je što je jednostavno učinjena koncesija Austriji oko Bosne i Hercegovine. To na stranu. I Austrija to pokušava da kompenzuje i fatalno gura Srbe ka... A možda se nismo pokazali kao dobar vojni saveznik. Ne umete da ratujete protiv Turaka. Ne odlučuje to. Odlučuju njihovi interesi i njihovi. Pogledajte tamo kada je sve kralj Nikola, car Nikola, pa pre toga Katarina II. Kad su sve oni sa Austrijancima se pogađali, pa smo mi, mi leteli iz Ruskog... Od Josipa II. I Katarine II. Pa do Franje Josipa i Nikolaja... Jeste, uvek su se oni džorali, naravno, što se kaže. Pa, to je tako. Ali davali to... i celu Srbiju, a austrijskoj sferi uticaj. Sve tačno. Ali pazite, poenta je u tome da vi tamo možete da ostvarite uticaj. Slavenofili su naterali Aleksandra II. Ruskog Romanova da uđe u rat 1877. godine. Dakle, tamo imate uho koje će vas čuti. Nekad vas neće čuti tako kako vi hoćete da vas čuje, ali će vas čuti. Govorimo o carskoj politici. S druge strane, Rusija nije bila zainteresovana za unutrašnji poredak u Srbiji. Ona je taj poredak posmatrala neutralno u odnosu na svoje interese. Pa je ispalo paradoksalno da je ona podržavala stranku Nikole Pašića, koja se zalagala za demokratske parlamentarne izbore, a bila je najjači eksponent ruskog uticaja. Od druge dve stranke, liberali Jovana Ristića, odnosno naprednjaci Milana Piroćanca, su bili za jedan mnogo manje demokratski sistem, smatrajući, to isto nije bez razloga, nisu oni baš bili neki ljudi bez pameti, što naproti, svi su bili pametni. Oni su smatrali jedno pitanje koje i danas je živo i akutno. Imate s jedne strane demokratsko, slobodarsko načelo. Svi ljudi su ravnopravni, imaju pravo da kažu šta misle. Ali s druge strane imate pitanje javne svesti, imate s druge strane pitanje kompetencije, da li imate dovoljan broj ljudi da razumeju kuda država treba da ide, da li su sposobni da shvate značaj pruge, da li su sposobni da shvate obrazovni sistem. E sad, kako ćete vi to uravnotežiti? Oni su smatrali, i to nije bilo bez osnova, da Pašićeva borba za opšte pravo glasa u tadašnjim uslovima podrazumeva jednu vrstu dominacije populizma i demagogije. Još je Platon rekao da je Ahilova peta demokratije demagogija, postaje plen demagoga. Dakle, protivljenje i Jovana Ristića, koji je bio rusofil, i na prednjačke stranke Piroćančeve je bilo sa ozbiljnim razlozima. Ali eto, Rusija je stajala iza ove stranke koja je njoj bila najbliža jer je njene interese ispovedala na najdelotvorniji način. I vi imate onda jedan istorijski paradoks. Zapad je uvek podržavao nedemokratske režime kod nas. Kralja Milana, kralja Aleksandra Karađorđevića, Josipa Broza Tita. Zapad je uvek podržavao diktatorske i nedemokratske režime. Zašto? Zato što je uticaj odozdo bio drugčiji nego što su zapadni interesi to želeli. Mi bi trebali da se emancipujemo u tom smislu, da pokušamo da nađemo da naš unutrašnji poredak bude nama, aj tako da kažem, potaman, odnosno da omogućava ravnotežu odgovornosti i slobode, ravnotežu nečeg što je kolektivno i nečeg što je individualno. A zapadni činioci su uvek išli u pravcu diktature. To imate jasno, kralj Aleksandar uvodi diktaturu i dobija ogromnu finansijsku pomoć iz francuskih krugova finansijskih. Eto, piše to Krleža o tome kako se Zagreb i Beograd... Izgrađuju Zagreb i Beograd. Jeste, izgrađuju.
Tito ima i Crnu Goru. Tito ima apsolutnu podršku od 1900, već po raskidu sa Informbirovom. Dakle, vi jednostavno imate da su tu uvek neki represi, a nama se sada u izdanju Latinke Perović izvršava izjednačavanje demokratije i Zapada, pa se kaže, zato što je Zapad demokratski i mi ćemo biti demokratski, nećemo. To njih uopšte ne interesuje. Potpuno su ravnodušni spram te činjenice. Kao što su ravnodušni spram korupcije. To što u ovoj zemlji ovako cveta korupcija, to njih uopšte ne dotiče. To što oni pričaju da se oni bore, da treba da se zemlja ne bude, to je čista laž. To je prosto reč, oni sami lobiraju za svoje interese. Oni sami dolaze za svoja preduzeća da dobiju prekim putem poslove. Dakle, jednostavno, to je potpuno jedno nesuvislo očekivanje da će drugi da reši vaše probleme. Ako neko treba da reši problem korupcije u zemlji, pa valjda onaj ko trpi štetu od te korupcije treba to da reši. Ja vam treba da govorimo na pitanje zašto mi kao kultura nismo sposobni to da uradimo. Zato što smo koruptivni kao ljudi. Pa svud su ljudi koruptivni. Teško je tu antropološku koruptivnost. Ja sam liberal, ipak ja smatram da zakoni su ti koji jednostavno rečeno da tu korupciju smanjuju. Da ne možemo se pouzdati u ljude. Ljudi su sami po sebi promenljiva materija. Ljudi se vaspitavaju, uče. To traje dugo vremena. Dakle, to je, znate, suština. Moram jednu upad. Uzgred rečeno, ja sam nacionalni liberal.